Po pitanju prve mere, mere porezke politike, tu smo tri mere planirali, odlaganje plaćanja poreza na zarade i doprinose za sva privatna preduzeća u periodu trajanja vanrednog stanja, a najmanje za period od tri meseca, odlaganje plaćanja poreza na dobit za drugi kvartal 2020. godine i oslobađanje plaćanja od PDV-a za sve oni koji koji doniraju i bave se donacijama na teritoriji Republike Srbije. I time ohrabrujemo privredne subjekte, ohrabrujemo naša preduzeća da plaćaju neto zarade svojim zaposlenima i da zadrže punu zaposlenost. Svim privatnim preduzećima dajemo mogućnost da ove obaveze isplate u 24 jednake mesečne rate, ali ne pre od januara 2021. godine. Mikro, malim i srednjim preduzećima u iznosu od tri minimalne zarade. Minimalna zarada je negde oko 30 i nešto hiljada dinara. Dakle, svakom zaposlenom u tim preduzećima država Srbija će dati i uplatiti nešto više od 90 hiljada dinara, 750 evra tokom naredna tri meseca. Direktno na račun kao podrška ovoj krizi da je lakše, da lakše i brže je prebrodimo i uspešnije, nadam se. Osim ove mere, Vlada Republike Srbije predlaže i podršku u iznosu od 50% minimalne zarade za one zaposlene u velikim preduzećima koji su dobili rešenje o prekidu rada. Pitaćete se zašto 50% octo, zbog toga što po Zakonu o radu, član 116 i 117, kada dobijete u velikim preduzećima rešenje o prestanku rada, Poslodavac ima obavezu isplate 60% bruto zarade proseka zarade u proteklih 12 meseci sa ovih 50% minimalne zarade pomoći države Srbije. Mislim da je to pravi način i velika pomoć da se lakše ova kriza prebrodi.